Selo Drača dugo je čekalo novi fudbalski teren. On je napravljen zahvaljujući Aleksandru Ćučiću, privredniku koji se vratio iz inostranstva i rodnom selu poklonio stadion. Terenu su se po običaju najviše obradovali mališani, koji su jedva čekali da ga isprobaju. Super, ima ovde da se igramo i im sviđa mi se ovde, treniramo ovde. Živim u centru Drači, ovde blizu mnogo, a stadion mi se mnogo sviđa, odličan je stadion. Mnogo lepo. Baš je lepo što dolaze svi ovde ljudi, što danas se ovo sve organizovalo, tako da ćemo danas da ovo igramo. Stadion dimenzija 90 puta 60 metara ima i tribine koje mogu da prime oko 500 gledalaca. Fudbaleri Šumadije iz Drače godinama su utakmice kao domaćini igrali na terenima u okolnim selima. Oni se nadaju da će novi stadion doprineti razvoju fudbala na ovim prostorima. Ovo je veliki dan za sve ovde prisutne, za Draču, za ceo Kragujevac manje više. Prethodnik terena na kojem smo igrali na terenu Dobrače, uslovi su manje više kao uglavnom u Srbiji teški, tereni se ne održavaju, trebaju financije koje uglavnom nemaju, tako da je ovo veliki trenutak za sve i pravo uživanje danas biti ovde i u budućnosti igrati na ovom terenu. Od 1934. je klub Šumadija, ali je 2010. rešenjem Privrednog suda ugašen i onda smo 2012. osnovali novi klub koji živi od 14. marta 2012. I hvala Bogu, dočekali smo da u ovom lepom ambijentu pred velikim brojem posetilaca otvorimo ovaj stadion Centar Srbije i presreći smo i da pozdravimo sve prijatelje i donatore koji su nam pomogli da ovo izgradimo. Meštani Drače umeli su da proslave veliki događaj u svom selu. Priređen je bogat zabavni program koji će se dugo pamtiti. Ono što se očekuje su utakmice i dobri rezultati.